Samostalni sindikat koji je ovde u gradu je praktično Savez samostalnih sindikata za grad Pirot i opštine Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad. Bela Palanka, Babušnica i Dimitrovgrad najprije su izgubile prirodne subjekte, izgubili su fabrike, a tamo samim tim i članstvo je svedeno samo na javni sektor i na školstvo. Tamo postoje poverenici, oni su bili predsednici, svaki grad je imao svoje veće. Znam to, zato vas pitam da to izdetaljišete. I svak od ove tri opštine ima svog poverenika i on je praktično i član gradskog, pirotskog gradskog veća. Pomenuli ste sindikalnu borbu. Vidite, sindikalna borba je bila i oni protesti koji su organizovani od 2000. i posle 2000. godine, negde do 2007. i 2008. su bili masovni, ali stiče se utisak da je i članstvo sa ovom tranzicijom izgubilo oštricu, slabije se ide u proteste i slabije su zainteresovani da idu u proteste. Izvinite, tu ću vas prekinem jer možda sam grubo rekao sindikalna borba ili sam tako mislio. Više bih se okrenuo kad je u pitanju sindikalni rad. Evo, to je malo drugačije. Sindikalna borba podrazumeva proteste, ali to u ovom trenutku teško ostvarljivo i zbog korone i zbog svega. Ali sindikalni rad... Pa ovako, broj sindikalnih organizacija u gradu je stvarno sveden na minimum. To su ova dva tigra naša. Imamo, da kažem, pričam za samostalni sindikat, imamo u Vrtiću, Komunalcu, u javnim preduzećima, Vodovodu. I sindikalisti se trude i bore onoliko koliko imaju mogućnosti. Evo šta mi još interesuje tu. Generalno, ne mora da bude, na primjer, u jednog, drugog ili trećeg sindikata. Koji su generalno, uniformno, konkretni zahtevi sindikata u ovakvom vremenu? Šta sindikati vide da nije dobro? Cena rada, ne znam, još neke druge stvari. Izgubili su se i godišnji odmor i više nije to tako. Znamo, davanja različita su bila. Čega ima, čega ne, vi znate da znam ja sve te detalje. Pa ovako, zavisi od sindikalne organizacije do sindikalne organizacije. Naravno, ali u principu? Pa u principu, znate, nema više onih, da kažem, polutki meda i eurokrema. Sindikati se uglavnom fokusiraju na zarade. Znači, ono što svakog radnika zanima, to je da bude adekvatno plaćen za svoj rad. Ono što je, kažem, dobro u Pirotu, Tigar Tires isplaćuje zarade koje su dosta veće od ostalih, odnosno mi u Pirotu i nemamo sa kime da se uporedimo, osim sa Tigrom AD i ova preduzeća koja proizvode konfekciju, odnosno javno preduzeće. Naravno, znači uvek treba težiti bolje, nikad nije dovoljno ono što se prima i treba pregovarati, treba se dogovarati i za to. Onda, kažem, tu su i one prinadležnosti koje, ja znam da u Tigar Tiresu se daju, to je pomoć poslodavca iz budžeta za lekove, lečenje, dijagnostiku i za sterilitet. Sterilitet je nekako postao kao pošast ovog 21. veka, imao dosta parova koji imaju problema sa potomstvom i Tigar Tires tu izdvaja dosta tih sredstava za razne preglede. Sindikati se i dalje finansiraju iz članarine, je li tako? Da, ali je umetnost, ne umetnost, nego ona je tekovina. Sindikat ima svoju članarinu i ima budžet koji se potpisuje početkom svake godine od poslodavca. Znači, to je na osnovu kolektivnog ugovora. Ako vi imate dobar kolektivni ugovor, imat ćete i sredstva kojima ćete pomagati radnicima. Ta sredstva iz budžeta se ne upumpavaju na tekući račun sindikata, nego sindikat zna koliko para, koliko može da se da radnicima i račune dostavlja poslodavcu. Račune plaća poslodavac i oni se kontrolišu trojako na tri mesta. Znači, nema tu nenamenskog trošenja novca. A članarina kao članarina, zna se, ide 50% višim organima, ostalo ide isto na lekove i lečenje. Koliko se odbija članom sindikata? 1% od neto iznosa.